kad se auto pojavio, bilo je onako wow. Imao je čak i svoju sportsku OPC verziju. Ali za razliku od CS tubova, enterijer je ponovo bolji nego što sam očekivao. Dobro jutro, dobri moji, nakon jedne velike pauze. A čemu toliko velika pauza? Zbog vrućine. Nema drugih razloga stvarno, jer kad su onolike vrućine, 40 stepeni, mrzi me i da živim, a kamo li da snimam nešto. Sada je, srećom, septembar i ja se nadam da je sa tim vrućinama, bar do sljedeće godine, gotovo. Pre nego što odemo da snimimo insigniju, imam dve stvari koje hoću da poklonim, pa ako nekome trebaju, neka mi piše. Prva stvar je ovo čudo, to je za E60 i stoji tamo ispod GPK-a, došlo je iz jedan auto, tako da je višak. A druga stvar je ovo, također za E60, ovo stoji na vozačevim vratima i ovo je zapravo AliExpress koji sam ja naručio pre par meseci, ali mi se baš ne sviđa kako izgleda, šta znam, plastika baš odudara od one fabričke i ono. Možda nekome ne bude smetalo. Ako treba, pišite mi. Komšija je počeo nešto da vari, drnda i brusi, tako da odmah idemo napolje. Dvadesetak stepeni, a sunce. Savršeno. Vlasnik ovog auta je moj otac, koji je 90-ih vozio nekoliko Opela, što je nije ništa čudno, jer dosta ljudi je tada vozilo Opele. Tu je bio Kadet, pa opet Kadet, pa Vectra A, i stavio bi negdje ovdje njihove slike, ali to je bilo pre nego što su slike u digitalnoj formi postojale. To jest, postojale su, ali mi smo imali tada onaj običan fotoaparat koji se stavljao film i imao si 32 slike da ispucaš, tako da niko nije htio da ga troši na slikanje kola. E sad, Insignia mu dođe zapravo kao naslednik Vectre. I sada kad neko uopšte spomene Vectru, većina ljudi kaže ono kao Vectra. Ali to je svoje vremeno bio ozbiljan auto. Nije bio na nivou Mercedesa i BMW-a, ali bio je ozbiljan. Naročito ona posljednja verzija kad se pojavila, izgledala je sasvim ono moderno za svoje vreme. Što je ista priča i za Insignia. Ona kad se pojavila 2008. godine, to je otprilike vreme kad sam ja počeo da se uopšte zanimam za kola. I kad se auto pojavio, bilo je onako wow. I sada, naravno, dosta vremena je prošlo, to se sve malo iskristalisalo, ali poprilično sam siguran da prvi utisak ljudi kada je Insignia ugledala svjetlost dana bio onako sasvim pozitivan. Dolazi u tri verzije, limuzinskoj, hatchback i karavanskoj. Bila je tu i široka paleta motora, interijer je bio moderan, znači bukvalno je bilo za svakoga po nešto. Imao je čak i svoju sportsku OPC verziju, tako da nije čudo što se onako na prvu svima svidio. I siguran sam da je većina ljudi koji su ikada ljurili da kupe nešto u ovoj klasi auta, bar nekad u svom životu bacalo pogled na Insigniju. Iako možda čak neki ne bi priznali da su to radili, ali siguran sam da je istina. A šta mi zapravo ovdje imamo? Imamo Insigniju iz 2011. godine, koja u sebi ima 2-litarski dizel od 130 konja. I mislim da je to najslabiji motor koji bi trebalo, koji je trebalo, da se ugrađuje ovaj auto. Postoji slabije varijante, ali ovaj auto ima 1700 kila, ja mislim da bi ovih 130 konja trebalo biti njegova donja granica. 130 konja i 300 Nm nije bog zna šta, ali za svakodnevne potrebe, kao što ovom čalu treba, je i više nego dovoljno. Ovdje nema nikakvih ludačkih ubrzanja, niti sportske vožnje, ovo je kruzer, ja bih ga tako nazvao. Pa kako onda izgleda kruzirati u njemu? Ono što sam ja mogao da primetim na prvu ruku, to je da je auto dosta udoban. Ne mogu reći da je najudobniji auto u kojem sam se vozio, ali udobnije nego što sam očekivao. Ne znam iz kog razloga, očekivao sam da će biti malo tvrd kao Wageni, ali to nije slučaj. Što se tiče upravljanja, ono je preciznije nego što sam očekivao, nije na nivou BMW-a, ali za neke situacije ovako normalne u saobraćaju, auto je sasvim solidno okretan, u smislu ne morate volan da pomerite pola kruga da biste napravili skretanje, dovoljno je malo da ga cinete i on već ide u stranu.
zvučna izolacija je ok, gume prave dosta buke, ali za to ću da okrivim gume, jer gume na konkretno novom autu su poprilično loše. Inače, auto je obuven u 17-tice, naravno postoje i manje i veće felne, ali mislim da bi 16-tice narušile njegov izgled, a mislim da bi 18-tice narušile njegovu udobnost. Tako da bih rekao da su 17-tice pun pogodak. Pogon je naravno na prednje točkove, iako su postojale verzije Insignije koje su dolazile sa pogonom na svim točkovima, da je ja kupujem, to bi verovatno bio moj izbor, ali u svakodnevnoj vožnji da li će vam realno 4x4 trebati, neće. U gradu ne znam tačno koliko troši, zato što ovaj auto nijednom nije vožen od ono punog do praznog rezervoara u gradu. Ja bih rekao da to, bar kad je pitao Beograd, može otići do 10 litara, dok na otvorenom troši oko 6-7, zavisno od brzine, mada mislim da ako bi se vozio, na primjer, samo po magistrali, da bi to moglo verovatno pasti i na 5. Brzine menja automatski menjač od 6 brzina. Iskreno, drago mi je što se Ćalo odlučio za automatika, a ne za manuelca. Ručica menjača je mnogo zapravo nekako kvalitetno, skupo odrađena. Deluje mnogo skuplje nego što jeste, kao da je iz nekog Jaguara i Bentleya, a ne iz Opela. Samo njeno korišćenje je nekako, kad se povuče ovo čudo, ima dosta nekako mehanički osjećaj pod rukom i to mi se zapravo sviđa. I ima naravno i svoj sport mod, mislim, to jest manuelni mod, gde možete sami da menjate brzine gore dole, ali realno ovaj auto to poprilično dobro radi sam, tako da ćemo ga ostaviti u drive. Kada je u pitanju neka gradska vožnja po malo lošim putevima, kao što su ovi ovde sa dosta ležećih rupa, neravnog asfalta, jedino neko eventualno krckanje, migavac, care, boli tebe ovo, jedino neko krckanje koje može te čuti, to je zapravo od samog interijera, jer nigde nisam čuo da negde nešto klapara, lupka, trese, drnda u podvozju. Znači, okay, auto jeste poprilično očuvan, ali i dalje, nekad i kod nekih očuvanih auta možete čuti nešto prilikom prelaska preko neravnina, dok to sa ovim nije slučaj. Tako da, kada su u pitanju ti loši putevi, Insignija se tu sasvim dobro snalazi. Preglednost je na ok nivou, parkiranje je lagano zbog prednjih i zadnjih parking senzora, jel te? Retrovizori su lepog oblika, ali bi možda bilo lepo da su za nijansu veći. Nisu mali, ali auto ove veličine bi trebalo da ima možda za nijansu veće retrovizore, dok je ovaj centralni retrovizor skoro pa sasvim beskoristan zbog takvog oblika auta, ali dovoljen je da možete da bacite pogled šta se iza vas dešava, jer na njega se realno nećete oslanjati prilikom parkiranja. Ni previše široki C stubovi također nisu od pomoći, što prilikom parkiranja, to prilikom raznoraznih uključivanja u neke malo slabije pregledne raskrsnice. Ali za razliku od C stubova, interijer je ponovo bolji nego što sam očekivao. Mislim da će zapravo naslov ovog videa biti bolji nego što sam očekivao. Šta mislim po time? Evo, odmakao sam sedište skroz pozadi da bi sve moglo lepo da se vidi. Krem interijer je po mom skromnom mišljenju uvek dobitna kombinacija i ljudi kada kažu da se on više prlja nego onaj drugi, ne. Prlja se isto nego se na ovom prljavština više vidi, pa onda morate biti malo ažurniji što se tiče njegovog održavanja. Vozačeva vrata zapravo izgledaju skuplje nego što stvarno jesu. Neko je ovde zalepio izolir traku. To ćemo da sredimo. A zašto kažem izgledaju skuplje? Zato što ovako kad ih pogledate to stvarno izgleda brutalno. Međutim, ovo ovde je plastika, ovo ovde je zapravo solidno nežan štof, ovo ovde je gumirano. Tako da, džene, ova ručka ovde ne krcka, što je za pohvalu, ovde je čudo za podešavanje retrovizora. I kada se vrata zatvore, imate ovu liniju koja ide skroz ovamo okolo. I to mi je zapravo jedan od najlepših detalja kad je ovaj interijer u pitanju. Pregrade u tim istim vratima su poprilično široke. Ovde postoji još jedna pregrada koja kad se otvara deluje kao da ima ne znam koliko prostora, zapravo je ovako malecka, ne znam čemu ovolika vrata. I kada su u pitanju pregrade za sitnice, ovaj auto je sasvim solidan što se tiče toga. Jer ovaj naslon ovde se
otvara i ovo mi je vrlo, vrlo lepo što ovako može da sklizi napred, nazad. Tako da, kad god hoćete negde nešto da zaturite, gurnite, uvek ima mjesta za to. Volan nije preteran uzbudljivog dizajna, ali ide uz ovaj auto. I ovaj auto, to jest ovaj volan, je iz onog perioda kada su zapravo volani imali nešto što najviše podsjeća na pravu kožu na njima. Jer ovo što se danas ugrađuje u kola, to je sve samo ne koža. Tu su komande za tempomat, ovo je za radio, za pojačavanje, glasovne komande. Levo od volana su ove komande za stakla. Što se tiče samih Zeigera, zahvaljujući ovim metalnim okvirima i zahvaljujući tome što su ovako malo udubljeni, nekako zapravo izgledaju skuplji nego što jesu i ponovo malo me vuku na nekog Bentleya ili Jaguara. A sama centralna konzola je nešto što su ljudi dosta kritikovali. Sećam se toga kad sam ja čitao te časopise ranije. Rekli su da ima previše dugmića, da je prenatrpano, ali šta znam, zahvaljujući svemu tome tako na jednom mjestu, nekako deluje malo, recimo, bogatije, ozbiljnije. Ono što bih ja naveo kao manu, to je ovo. Znači, poprilično plastičan osjećaj, to nije poprilično, nego plastičan jeste, ali zato je sve to na dohvat ruke. Treba malo vremena da se naviknete, ali kad kažem malo, to stvarno mislim malo, jer ja sam ovaj auto vozio 3 puta do sada i već sam uspio da povatam gdje se šta nalazi. Tu su komande klime, grejači sedišta, ovdje pepeljara i upaljač, nekorišćena za pohvalu. Ovdje je već ručica menjača koju smo pominjali, ovdje se komanduje ovim gore sistemom, elektro, ručna kočnica. I to je to što se tiče ovog prednjeg dela. U stvari nije, zaboravih da pomenem sedišta. A sedišta izgledaju ovako. Napravljena su od štofa i ona su poprilično udobna. Ovo ovdje potpora za noge je malo viša nego što to zapravo izgleda na snimku. A najbolja stvar kod sedišta je to što ovaj deo nije previše, kako to da stavim, nije previše na vamo, nego ima ovako blago je zakrivljen kao kod BMW-a, tako da ne morate da se ovako zavalite kako biste mogli da naslonite glavu na naslon zapravo. Ona su i poluelektrična, deo se namešta na, ja to zovem kurbla, a deo se namešta na dugme. Ovo ovdje je lumbalna potpora. Na zadnjoj klupi je veoma prijatno sedeti ukoliko niste viši od 180. A zašto to kažem? Zato što sam ja visok 180 i evo gdje mi dođe linija krova. Tako da neko ko je malo viši bi morao malo nakon ide u stranu ili da se spušta nadole. Ali ako to izuzmemo iz jednačine, prostora za noge ima. Imamo i naslon za ruku, a ovako izgleda to iz moje perspektive. Jedan veoma lep interijer koji upravo zbog toga što je ovako svetao, delo je dosta skuplji nego što jeste. Insignija koju ja danas zapravo cijel dan vozim je hatchback. Nažalost, nije limuzina. I da se ja pitam, ja bih hatchbacke u limuzinskim verzijama zakonom zabranio. Najviše zbog ovog brisača. Znači, ovo mi je toliko odvratno da je to strašno. To naravno ima svojih prednosti, jer kad otvarate gepek, on se otvara ovoliko. Znači, ova vrata ima jedno 5 kvadrata. I gepek je također ogroman i lako pristupačan, baš zato što se to otvori ovoliko široko. Ovdje možete napraviti dečji rođendan bez problema. Nije baš najlepša varijanta, ali praktično jeste. Jer, na primjer, moji kad idu negdje kad hoće stave kera u gepek, samo sklone ovu dasku, što ne bi bilo moguće sa limuzinskom verzijom. Karavana tek ne bi komentarisao njih, baš ne volim da vidim. Prednji kraj je uvek isti, nebitno da li je to hatchback, limuzina ili karavan. I auto i dalje zapravo deluje poprilično mladalački, to je ne mladalački, ali deluje sveže. Iako je predstavljen pre brat bratu 16 godina. I ova boja mu također daje malo na nekoj, šta znam, boja neka tamno ljubičasta, vapi za dobrim detailingom. I nije najređa boja na svetu, ali dosta odskače od gomile sivila koje se obično povezuju sa insignijama. A i samo ime insignija zvuči nekako moćno.
predstavljena 2008. 2013. je dobila restyling verziju, a 2016. je došla nova generacija, koja izgleda dosta lepo, ali mislim da nije proizvela taj efekat kao ova kad se pojavila. Ovo je bio poprilično veliki skok od tadašnje Vectra. To se mene tiče, Insignia je položila. I iskreno, jedva čekam da vidim kako će izgledati kada je budem ispolirao, kada je budem zaštitio. Nažalost, tu ima nekih ogrebotina koje su toliko duboke da verovatno neće moći da se otklone, ali svakako mislim da treba da dam sve od sebe da i vratim onaj njen stari sjaj. A kad bude zasijala, možda ću i moći da zažmurim na ovaj odvratni zadnji brisač. Dobri moji, vidimo se vrlo uskoro u jednom sljedećem videu. Kad kažem vrlo uskoro, znači da neće biti pauze od mjesec dana. Hvala što ste bili sa mnom. Ćao!